Evo nas ponovo u centru Trsta. Polako se izvlačimo iz grada, odnosno prvo iz centra, a zatim iz grada i nastavljamo naše putovanje. Želimo da vidite kako izgleda saobraćaj u Trstu i kako izgleda parkiranje. Ja ću da vozim, moja snimateljka će da snima i usput ću ispričati par interesantnih priča. Ovo je glavno šetalište Vijale. Apsolutno, mi smo sada u strogom centru, a evo ga i mesto gde sam nekada živeo, stanovao kod prijatelja, to je ova zgrada ovde levo, evo sa leve strane, tu sam živeo i radio neko vreme, a evo vidite kako izgleda ovaj uspon ovde. Ne trebate da se bojite saobraćaja, ali treba da budete spremni, da se ne bojite. Morate da budete malo veštiji sa parkiranjem. Kažu, ko nauči da parkira ovde u Trstu, može da parkira u celom svetu, neće imati problem, zaista je tako. Gledao sam neka neverovatna parkiranja. Nemojte se bojati, ali opet budite spremni da su vam potrebne određene veštine. Evo, probat ćemo ovde desno, mi inače tražimo parking, želimo da uđemo u glavni centralni park, da napravimo mali predah pre nastavka putovanja, međutim, parking je veliki problem. I sada kružimo oko centra, pokušavajući da nađemo parking. I dalje smo u potrazi za parkingom. Evo sad srećemo glavnu ulicu. Evo ja ću polako da vozim Vijale, glavno šetalište, levo i desno. Odlično što je crveno. Znači, glavno šetalište, evo i sa leve i sa desne strane. Prošli smo gornjom ulicom, sada prolazimo donjom i stalno srećemo glavno šetalište u potrazi za parkingom. A i vi da vidite kako to izgleda. Evo da vidite, idemo prema železničkoj stanici autobuskoj. Nismo uspeli da nađemo parking kod parka u centru i odlučili smo se da odemo na gradsku plažu. Možemo ovde desna, ovo je prečica, čini mi se. Evo, prolazimo pored železničke i autobuske stanice i odlazimo na gradsku plažu, tamo ćemo napraviti predah. Železnička stanica ovde, odmah pored autobuska. Evo kako izgleda. Ogroman broj brzih vozova, do Rima se stiže veoma brzo. Imaju i vozove do Venecije. Do Venecije ne voze ti ultra brzi vozovi, vozi redovan voz, ali podjednako je dobro i pravo je uživanje. Vozovi uđu na stanicu ispod trga Svetog Marka i samo se popnete gore i u Veneciji ste. Jako dobro izgleda. Sada ne možemo da stignemo jer mi je nemoguće da nađem parking, a i moramo dalje da idemo na put to nekom drugom prilikom. Evo mi smo upravo stigli do gradske plaže. Ja mogu da izmerim da kažem koliko je dugačka, opet tražimo parking. Evo sa desne strane vidit ćete, kasnije sa leve probat ćemo da nađemo mesto da stanemo i otkrićemo jednu tajnu, tražimo lepo mesto, jer smo uzeli nešto lepo za jelo, to lepo je evo ovde, to je jedno celo pečeno pile koje je vrelo, ne znam da li možete da vidite, pošto ja sad vozim, plaćeno je 4,80 i nešto, celo pečeno pile i želimo na nekom lepom mestu da prebrinemo ručak, uz još neke stvari lepe koje smo kupili, dodatke i da nastavimo put. To sada znate našu malu tajnu. Ja ću da se provozam gradska plaža Barkola,
prelepo, velika šuma, park sa mnogo sadržaja, mnogo tematskih parkova. Možete stati bilo gde, videli smo ljude, i to ljude naše, čak i na ovoj stazi, zelenom pojasu, drugoj stazi, videli smo mnogo zanimljivih prizora. Plaža je veoma duga, kilometri su, gotovo se završava kod dvorca Mira Mare i onda opet možemo nazad izabrati bilo koje mesto za kupanje, za sunčanje, a mi ovog puta tražimo za ručanje. Ne sunčanje, nego ručkanje. Morat ćemo da nastavimo dalje. Evo, još uvek je šuma, ne znam koliko možete da vidite. Evo, pustit ćemo ovog Italijana. Evo, kako imaju stolove za stoni tenis, imaju za košarku, teren, imaju svašta, imaju dečija igrališta. Puno se druže sad. Imali smo priliku da vidimo 8 mama sa bebama. Mame su sele u krug i bebe su bile na sredini. Bebe su bile, moram da ga preteknem, ne znam šta radi. Čeka mesto, vidite kako je našao mesto, zaustavio se i čeka mesto. Jer jako je teško ovde naći mesto. Pogledajte, sa desne i sa leve strane sve je puno. Bebe su bile u sredini, puno igračaka u sredini, bebe u sredini i 8 mama okolo. Bilo je to nevjerovatno. Bilo je jako lepo, jako lep prizor. Kada je postalo jako toplo, sve zajedno su stavile bebe u kolica i jedna za drugom promenile su mesto i otišle u hladu, u šumicu. Također smo vidjeli čitava društva, vidimo da se, ako sam da kažem, dosta lepo druže, čitave grupe momaka i devojaka i puno igraju karte, igraju igru Uno, ako se ne varam, ako sam dobro video. Znači, mnogo mladih ljudi, mnogo društava koje sada zajedno i, što kažem, kupanje, sunčanje i igranje karata. Već 2 kilometra vozim, ne mogu da nađem parking. Evo, i dalje, vidite plažu, nije mi problem, ja ću sada da odvezem do kraja, gotovo do dvorca Mira Mare, pa ćemo u povratku probati da nađemo neko mesto za nas. Dugujem još jednu interesantnu priču, to ću malo kasnije, šta nam se dogodilo noćas. Moram i to da kažem, da znate, da budete spremni, da može tako nešto da vam se dogodi. Rekao sam da morate biti spremni za saobraćaj, morate biti spremni za parkiranje, evo ga, ne, zabranjeno. Za parkiranje, ne smete se bojati saobraćaja, ako se bojite parkiranja, onda bolje da iskoristite možda neki drugi prevoz, vid prevoza, evo i ovde možda mogu da se parkiram. Evo, krenut ćemo se pa ćemo naći mesto za nas. Tako da ćemo mi ispričati tu priču da biste znali šta se nama dogodilo noćas u 4:30, evo ga ovde. Sad ćemo mi nešto da uradimo. Samo da nam zaobiđe motor. Nadam se, sad ćemo da nešto uradimo. Sad ćemo nešto da probamo da uradimo. Tako, ja sam iskoristio prekinutu traku i sad ću probati, ne znam, da li vidite koliko je mesta ovde ostalo. Opa, bojim se da možda i neću uspeti baš. Ne, neću uspeti. Može. Samo da ga ispravim malo. Ovo je jako natesno. Evo. Ako možeš, evo, izađi pa baš možeš da snimiš, onda priča koju smo dužni, može. Evo kako smo se parkirali, uspeli smo nekako, nije ovo strašno, može ovo da bude mnogo gore. Ja inače vozim bos, pošto naših pešačenja nijedno obuća ne odgovara, već mi je nekoliko sandala i papuča napravilo uspomenu na ovo putovanje, ali to je cena naših putovanja i uživanja.